Sada, ja šta sam ovde došla i tu ću biti. Šta ti ne očekuješ? Ne možeš da budeš tu ako ja budem namerio tri dana, nećeš biti tu, poludećeš i otići ćeš. Dobro. Ja ne poludim i ne odem. Nema šanse, ja ću to da radim tri meseca. Dobro, znači ti hoćeš da ja svakako odem odavde? Ne, ja samo kažem ti. Ne, da pitam mogu. Te, jel ti hoćeš da ne, svakako ja odem ne, odavde? Ne, sad kad si došla, sad ćeš da me jebeš nekad. Ti zvezdani mene... Ajde, pa naravno ne da ne voliš. Ne. Ne da me ne voliš, ali ni kao prijatelj. Kad ti možeš ovako nešto da pričaš. Ja mogu da pričam. Da. Znaš šta ti pričaš meni? Pošto ti mene mnogo voliš i mnogo i sve, ceo srušio ti se svet. Moj svet se srušio. Pa vidim šta mi pokazuješ svaki dan. Tako se to pokazuje. Kako se pokazuje? Tako što ćeš da mi jebeš mater, tako što ćeš da uđeš ovde, tako što ćeš da me gledaš da prolećem i tako što ćeš da mi radiš ovo da puknem i da ne do Bog da mi čuka pukne. To je pojenta. Dobro, a reci mi po tebi... A to je nebi samo dobro, je li tako? Ne, to meni nije dobro, ja sam sa tobom oko toga pričala. Nis pričala ništa, rekli smo da nećemo se svađamo sutra, danas si mi jebala majku ceo dan. I provociraš me, znaš da možeš da provociraš. I to namerno radiš. Okej. Okay. Zašto ne kažeš da to namerno radiš? Ne radim namerno. Radim iz boli, radim iz povređenosti, radim iz... Što to radiš? Kad znaš da će... Iz emocije. Iz emocije to? Pa što me iz emocije ne zagrliš, nego iz emocije mi jebeš mater. Kako mogu da te zagrlim? Evo, pitam te kad je iz emocije. Kako možeš da mi uvijek... Nije poenta da te zagrlim. A nego je poenta da me isprovociraš. Poenta je da ti kažem šta osjećam. Da me isprovociraš. To nije da kažeš šta osjećaš, nije to što ti meni govoriš. Ti mene provociraš. I znaš da me provociraš. A nećeš to da kažeš tako. Čovječe, ti si na sav moj polupani bol otišao i pomirio se sa Davikom na moje oči. Ne, nisam se pomirio uopšte. Nego šta si, izjebao si je. A što je sad to bitno? Pa ne, meni je sad to bitno. Nisam, ne, otišao sam, nisam izjebao, legao sam, poljubio sam se s njom, ljubio i onda sam došao nazad i rekao sam da to neću da radim iz sto tih razloga. Pa kako, kada je rekao novinar? Da, posle sam otišao tamo i pričao s njom. Da ne mogu to da radim. I opet ste na stand-by-u. Ne, nisam na stand-by-u nikakom, nego dok ja ne dođem sebi i dok ne završim sa sobom u glavi da mi se ovo ne dešava, onda ću pričati s njom, ali to nema nikakve veze da ću pričati ili neću. Taka je stvar, kakva god je. Dobro. Evo, ja te neću više nervirati. Ti me nećeš ništa. Sad zbog toga što sam, zbog moje odluke da... Ne, ja sam ti to rekla i pre toga da te neću nervirati. A što te to zanima onda? Pa zanima me. Pa kako kad sam ti došao? Normalno da te zanima. Normalno da me zanima. Kad sam ti prišao prvi dan, kad sam ti drugi dan, kad sam ti rekao ja ću se povučen, to itd. napušila si me kurca. A koliko ti puta uradiš nešto što ne misliš i kažeš? A ti to radiš 7 dana već. 7 dana. Sedam pa ja sam 5 meseci pre toga imala pakao. Pa zato si došla da meni napraviš pakao, to jeste. Ne, ja pa tebi jeste, nisam eto, došla je, da napraviš. Pa ne, evo to je to, lepo kažeš. Ne, pakao u smislu šta sam gledala sve. A nisam ni svesna šta sam sve videla. Da. Šta bi bilo Zvezdane da sam ja tebe varala? Kako misliš da sam je varala? Šta bi se desilo Zvezdane da sam ja imala...